Evo, ovo vam je Vukašin Kovačević, evo da se malo bolje vidi. On je iz BM Partnersa licencirani procenitelj, a ovo vam je Maja Nikolić. Pa ako su vam radili procene vrednosti nepokretnosti, to apsolutno budite sigurni da je to, da se vatate za glavu sad. Moguće da su vas oštetili, da znate. Ljudi su procenjeli odokativno, piše odokativnom metodom i ne garantuju. Ček, ti si veštak i ti daješ nalaz i mišljenje i ne garantuješ za nalaz i mišljenje. Pa koji ćeš mi đavo ti onda? Ako ne garantuješ za tačnost te procene, kako si odokativnom metodom sa ulice mogao da veštačiš vrednost neke nepokretnosti? Ti moraš da vidiš, da izmeriš, ne znam, visinu plafona, stepen vlage, kvalitet instalacija, završnih radova, stolarije, parketa i tako dalje. I znaš koja im je procena, recimo, da oni kvadrat na Dedinju procenili su za 160.000 dinara. 1300. 160.000 dinara. 1300 evra samo. Ti bre, ne možeš da te pare bre u Mladenovcu da kupiš stan. Znači, tu dođemo do one, koga je bilo kao 10.000 evra stan u Beogradu na vodi, a onda u izvršenju 100 metara od Beograda na vodi ili 150. Dobijaš stanove u bescenje. Moćni, naš neki, malo pre si pominjao OTP banku, evo sad ćemo da kad si već pomenuo OTP banku da vidimo i njihove bitne funkcionere. Ovo ti je Predrag Mihajlović, predsjednik izvršnog odbora OTP banke. Vidiš. A ovo je Zdenka Radičević, gospođa koja je bila direktorka za sporna potraživanja prvu Societe Generalu, francuskom, a onda u ovom sada je u OTP-u, inače predsjednica Udruženja za bankarsko pravo. Znači, ako je ona predsjednica Udruženja za bankarsko pravo, da ja vidim šta radi OTP, da je to čist kriminal, pa zamisli kakvi su onda ostali članovi Udruženja za bankarsko pravo. Njih treba bre ogoliti, pokazati imenom i prezimenom i fotografijom bre ko su i šta rade. Ova inače, malo pre sam ga pomenuo, nisam kad sam već pokazivao sve slike da pokažemo i njega, javni izvršitelj Marko Vukićević, rodom iz Leposavića, jedan od glavnih javnih izvršitelja u Beogradu, odnosno u Srbiji, jedan od prvih koji je postao i koji je kasnije mnoge druge svoje drugare sa studija uvezao u sistem i oni čine jedno onako premrežili celu Srbiju, jednu organizovanu ekipu. Njega nećeš čuti kod krova nad glavom jer on radi ozbiljna izvršenja i veće igrače i interese. Bio je jedino u javnosti skoro kad je Hotel Slavija. I posle jednog teksta u Danasu 3 puta je podigao vrednost kvadrata za Hotel Slaviju i opet ga je prodao drastično ispod cene. Kao što znaš, čak je plaćao svojevremeno u Kuriru pozitivne tekstove o sebi. Znaš, onako trudi se. Taj izvršitelj je jedan od glavnih u sistemu izvršenja u Srbiji, ali od njemu ćemo se tek baviti u nakladnom periodu i u ozbiljnim nezakonitim radnjama koje radi on, ali i sa njim povezana lice. Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbi ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija Intervju, produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je opet u goste došlo, a i zato što ste i vi tražili porast protiv korupcije u pravosuđu, pre svega, ali i u celoj državi Srbije, Srđan Nogo. Pomaže Bog, Srđan. Bog pomogao Dejana i veliki pozdrav za sve gledalce Srbin Info. Da. Ne lažem, ljudi stavaju, pitaju gde je Nogo, ja kažem pa bio je skoro, ali nije to, mi bismo hteli još, ili ih zanima ono što govorite, zanima ih jako i pogotovo kad smo bili sad u Vojvodi Stepe 198 ovo oko Banaka, pričat ćemo o tome, ćemo i najveći deo emisije posvetiti, ali pre toga bi samo u uvodnom delu, kako komentarišete ovo što se desilo oko Gorana Vesića i sad ove ršamonijade, tako reći, vezano sa tovim suđenjem oko nastrešnice. Imamo, nemamo, oslobođeni su ljudi, nisu oslobođeni. Dobro, nije ovom odlukom, ipak će biti, znači, sudski postupak protiv Gorana Vesića, jer je apelacioni sud preinačio tu odluku i vidjet ćemo, znači, ishod naravno tog postupka, ali ja bih samo podsjetio građane da sam ja najavio hapšenje Gorana Vesića par meseci preko što će se ono desiti. Još leta meseca, mislim te 2024. godine, u emisijama u julu i avgustu mesecu sam decidirano naveo da će Goran Vesić biti uhapšen i da će biti uhapšen zbog generalštaba. Kao deo afere koja se pakuje Donaldu Trumpu. I sad zanimljivo,
koincidencije ne postoje i ne postoje slučajnosti, već treba posmatrati širu sliku šta se sve dešava od povezanih događaja u identično vreme. Znači, Donald Trump je najavio, kao što znamo, izašla je vest da će sutra, da će u četvrtak održati konferenciju za štampu povezanu sa krađom izbora 2020. godine, da će izneti podatke o mešanju stranih država u američke izbore i kako su u stvari izvršili prevrat i srušili legalno izabranog predsjednika i doveli Bajdena mešanjem u izborni proces. Kako je ta vest izašla? Mi imamo u identičnoj nedelji, bukvalno dan posle, dva događaja koji se nadovezuju. Znači, upravo to optuživanje Vesića, da će ipak se voditi postupak protiv njega, imamo ovu situaciju u Albaniji sa Kušnerom. Da se i tamo otvara afera, da se tamo pokreću postupci. Znači, dva projekta, direktno sam objasnio, najavio, prvo nema nigde Donalda Trumpa, ali ima njegovog, zeta Kušnera, koji je njemu i najveći balast o vratu od kako je postao predsjednik 2016. godine, da to operacije CIA kojim se vrši kompromitacija Donalda Trumpa, da se zato i cela afera generalstva pakovala, to je još bilo pre američkih izbora 2024. godine, i vidimo da se sve dešava, kako sam rekao, Vesić je uhapšen, ponavljam, u novembru, tek kad se desila nastrešnica, najmanje veze sa nastrešnicom ima on. Pa mora bude Toma Momirović hapšen i Zorana Mihajlović, koji daleko više imaju, i Miloš Vučević, jer su bili tada na ministarskim mestima kad se dešavali ti radovi izvodili, ali isključivo tad Vesić dignut kao stari saradnik CIA, to nemojte ljudi da zaboravite da je Goran Vesić mnogo dugo u politici, da je mnogo dugo u saradnji bio sa CIA-om, da je tadašnji ambasador Christopher Hill sve sa njim dogovorio i ovako ga izbrifovao posle hapšenja šta treba da priča, i čitava najava iz moje emisije, znači jul i avgust 2024. mogu se pronaći na mom YouTube kanalu Srđan Nogo, i svako ko nije slušao, eventualno može ponovo da posluša, vidi da čitava hronologija događaja ići tako da se prvo postupak otvara u Srbiji, pa da se onda meša američko pravosuđe i da se uvlači taj slučaj i preliva u Sjedinjene Američke Države. Znači, kako se najavio konferencija za štampu Donalda Trumpa vezana za krađu izbora, tako su paralelno odmah izvučena ta dva procesa i postupka na Balkanu. Zašto je Balkan inače specifičan? Pa zato što sam to objašnjavao davno. To je najsnažnija globalistička tvrđava koja postoji. Znači, ovaj prostor je dat još odmah posle raspada Sovjetskog saveza, kad je Amerika postala jedina supersila, dat je Georgeu Sorosu. George Soros je apsolutni gospodar i ponaša se kao da je to njegova privatna imovina, i ovde izgrađe jedan kriminalni sistem ozbiljnih subverzivnih operacija, kriminala, korupcije, pranja novca pod njihovom kontrolom, i tu se nalazi njihova najsigurnija kuća, odakle oni sprovode subverzivne delatnosti ne samo u našim državama, nego širom sveta, na globalnoj nivou. Ne zaboravite da se u 100 država mešalo iz inostranstva preko dominiona u izbore. Da, ali kad smo vezano sa tom spoljnom politikom, da li i ovaj odlazak Vučića u Kijevu isto povezan sa time? Da je... Šta je Aleksandar Vučić? Pa nije njega doveo na vlast ni Putin, nije ga doveo na vlast ni Donald Trump, doveli su ga Soros i globalisti, oni ga drže. On je njihovo kuće, bukvalno kučkica Aleksandar Vučić je Georgeu Sorosu. Mora da ih sluša i da izvršava njihove naloge. Skino gaći svima da je od stranaca šta ko traži, evo izvolite. Ljudi ovde prave, kad nadaju se da će nam neko iz inostranstva pomoći, pa kažu neki EU komesari ili ne znam nija koga mi očekujemo pomoć od tih EU komesara koji ovde sa Aleksandrom Vučićem su u talu u svakome poslu. Pa oni ljudi ne nose novac iz Srbije ovim koferima. Nema Samsona i kofer pa da ga vučeš na totkiće. Oni paletama iznose novac. Znači stave na one viljuškare, palete, i onda se tako u kamione tovari. To je tako Zorana Đinđića do danas, kad je uspostavljen ovaj njihov sistem. Pa za koga Aleksandar Vučić radi toliki kriminal i toliko pranje love, pa oni su sve to uključeni. I zato oni njega drže i zato oni neće dozvoliti da se ovde nikad ništa promeni. Mi ne možemo očekivati pomoć od bilo koga spolja. Zabole nas uvo i za Brisel, i za Vašington, i za New York, i za bilo koga. Mi moramo sami da znamo šta mi hoćemo i kako treba da uredimo našu državu. Ako nas nema dovoljno voljnih da se sa tim kriminalom i korupcijom obračunamo, da očistimo ovu državu, da garantujemo, stavimo to na papir i potpišemo, pa onda mi ne treba postojimo.
Malo pre si ti rekao, evo, Srđan Nogo-Borac protiv korupcije u pravosuđu. Pravosuđe, mislim, generalno je srce koje omogućava svu tu korupciju i to rasulo države. Znači, ja ukazujem na epicentar problema, ali i epicentar rešenja. A mi smo sad u jednoj specifičnoj situaciji, evo, pre početka ovog snimanja emisije, baš sam video izjavu Boljane Maljević. A to sam teo i da vas pitam, to je vezano sa tim, evo, ona je otprilike rekla, jer politika je čudna stvar, toliko je dugo kvarila ljudi da čovjek na kraju poveruje da od nje može se braniti jedino tako što nikome neće verovati, pa čak ni sopstvenim predstavnicima, pa nastaju izjave, pa garancije, pa moralne obaveze, pa automatske ostavke, iako su suprotnosti sa zakonom, pa izjave koje se kaže da nisu pravno obavezujuće, ali se očekuje da ih shvatimo kao politički obavezujuće, pa veto, pa još jedno veto, pa kontinuirani trajni veto, pa kontrola kontrole, pa procedura za proceduru, pa pravilnik kojim se uređuje pravilnik. I dalje navode sve u svemu. U suštini Bojana Maljević je povukla se javno sa studentske liste. Ona je bila kandidat, kako sama kaže, predložena je za kandidata na studentskoj listi da bude kandidat za narodnog poslanika i sad javno se oglasila da se povlači sa te liste. Zašto? Zato što joj smetaju garancije. Ona neće da da gospođa garancije. Kao eto, ne verujete meni, ja sam, ne znam, ostvaren, ovo ono. To je onaj dokaz od početka, kad se vratimo na sve što sam pričao 2024. godine, kad je krenulo studentski protest do danas, predvideo sam sve i odmah sam im rekao, morat će da uđu u politiku i najbolje da oni budu ti koji će biti listi. I najbolje da oni budu kandidati, jer i neposredno što sam mnogima govorio, terajte, deco, ne slušajte nikakve prdonje starije. Koga boli uvo da su starije generacije nešto znale, one ne bi dozvolile da se nađemo u ovoj situaciji. Znači, vi to morate da isterate generacijski do kraja. Znači, težak vam je teret, ali vi jedini možete da donesete ovde promene, jer očigledno u starijim generacijama ne može da se okupi zbog raznih protivrečnih interesa, kukavičluka, sebičluka, kvarljivosti ljudi, nije mogla da se okupi koherentna grupa ljudi koja bi sve to razvalila i očistila. Znači, sad je na vama to vreme i vi to možete da isterate i da probate. Ali čas svakom, veresija nikom. Znači, šta to znači Bojana Maljević? Ljudi kao uvredila se što njoj neko ne veruje, pa traži od nje garancije. Vidi, molim te. To je greška i zabluda onog početnog osnova. Mi tražimo poznate da idu na listu. Pa znaš, treba mi profesor, akademik, čuveni je, ne znam, glumac, onaj, uspešan i ostvaren. Nama trebaju, kaže, stručni, uspešni i ostvareni ljudi. To seru svi živi i po YouTube kanalima i po medijima. Ja kad čujem, ja ne verujem i vatam se za glavu. Ljudi, od takvih bežite kao đavo od krsta. Ko u ovoj državi može da bude uspešan i ostvaren? Pa samo onaj ko je blizak vlastima, čim god da si se bavio. Da bi bio uspešan, ostvaren, da bi imao lovu, da si nešto kao napravio, ti si morao, bre, da budeš u dogovoru sa režimom i deo sistema. Vi treba da tražite potpuno drugačije ljude da se obračunaju sa svim tim. Pa one koji su najebali, bre, od tog sistema, koji su imali problem, što više krivičnih prijava, što više puta da je pritvaran, da je slan u zatvor, što više problema, otimali firme, izvršavali se na imovini, izbacivali ih iz kuća, iz stanova. Takve ljude koji su, bre, preživeli žrtvu, koji su stradali od takvog sistema, to su jedini borci koji hoće nešto da promene. A ne od Bojane Maljević, Bog te vidio, pa njena familija i ona su uz vlast i u sistem od kako se rodila, od kako postoji od oca njenog, bre, od 90. godina i ranije, pa do današnjeg dana. Što? Da Bojana Maljević postojao neki režim da nije snimala filmove. Njima, bre, uvek bilo dobro. I sad je ona našla tu nešto da mudro i da sere. Pa kandiduj se, bre, po svojim imenom Bojana Maljević, koliko ćeš da imaš glasova. Nikog ne zanima u Srbiji, bre, Bojana Maljević. To je ta lažna, mi smo veličina, zato što su oni zauzeli sve medijske prostore i onda oni imaju monopol da seru, da izvene ovi svi gledaoci po medijima, po novinama, televiziji, YouTube kanalima, jedni drugi komentarišu, veličaju i u stvari su uzurpirali celokupnu javnu scenu i sad se predstavljaju kao veličine, nemaju podršku, bre, 100 ljudi. Pa evo Ivan Ivanović koji ima 700.000 pratilaca, koliko ima na Twitteru.
Što i on, eto, ne izađe, znaš, on mudro je da je neka veličina, izađe i ti rođeni na izbore, pa ne bi imao 700 glasova. Jedno je broj pratilaca na Twitteru, kako god da si ih dobio, drugo je to nešto sasvim u ravnosti. Pa evo Novak Đoković, koji je najpopularniji Srbin. Jedna je stvar, čoveče, da li je Novak Đoković teniser, skroz je druga stvar, da li se Novak Đoković kandiduje u politici i treba da ide na neku funkciju. Znaš, jedno je popularnost u nekoj sferi života, a drugo je potpuno kad ti hoćeš da se kandiduješ, znaš, jer svi ćemo da navijamo, ne znam, za nekog fudbalera, košarkaša, bilo kog sportistu, tenisera, kad se bori na sportskom borilištu. A skroz je drugo, kad uđe u političku arenu, tražeš se i druga znanja, kvaliteti ili bilo šta. Tako i ovde, mislim, ova me je vest jako obradovala, moram da ti kažem, ne samo znači zbog mog mišljenja o Bojani Maljević, nego i odlična stvar koju studenti trebaju da insistiraju, oni su javno na plenumima još 2025. godine usvojili izjavu kao kontrolni mehanizam i kao garanciju i to su i saopštili, pa ti si snimao, tako je, postoji tvoj snimak kojom si snimao kad su javno i to izrekli, to trebaju da potpišu svi unutar državnog sistema, ali to trebaju prvo da potpišu njihovi kandidati. Ja bih se samo osvrnuo na ovo što je rekla Bojana Maljević, kaže to kao nije obavezujuće, ali eto ima neku političku, nema pravno, ali ima političku težinu, ali to njoj eto smeta. Pa ako nije obavezujuće, što ti Bojana Maljević to onda nisi šarno potpisala? Nešto vrti ruka svakome ko treba. Ja znam da je taj problem od početka, čim je izjava uvedena, bukvalno kad je objavljeno da studenti idu u politiku, pa još tog leta 2025. godine, prvi krug kandidata, to je, ja mislim, bio njima isto šok, da su svi živi ih odbili, nisu želi da potpišu izjavu. Kažem, mislim, javno sam o tome pričao, to im je najbolji dokaz da to ljudi nisu koji trebaju onda tu da se nađu. Znači, svaka čast svima, kapa dole, ali ako mi nećeš da potpišeš i da garantuješ, onda kako očekuješ od mene da ti ja dam poverenje i da garantujem. Šta to znači sad, znaš, mi treba da pravimo catch-all listu, kažu svi. Znaš, pa da bude i levo i desno, sve su seratori, i nacionalisti, i građaneri, sve to jedna farsa, jedna zajebancija, ali zamisli ti napraviš taj jedan galimatijas, koliko ima ljudi koji su, ne znam, pod udarom, pa se osporavaju, pa pokušavaju da ih izbace sa liste, pa ih razvlače po medijima. To je samo dokaz da oni neće moći ništa da urade na toj listi. I u startu da ta lista, catch-all lista, u stvari lista koja treba samo da prevesla biračko telo, a da će oni svi da naprave posle toga 10 svojih političkih pravaca. I sad, zamisli, ne znam, dovoljno je nekih 7 poslanika da kontroliše Dinko Gruhonjić ili Zdenko Tomanović ili Žika ili Pera, lupio sam, pričavam o imenima. I oni sutra mogu da odu sa Vučićem. I gde ćemo onda i šta ćemo onda? A što se tiče te obaveznosti izjave, evo, sećam se kad je bio jedan sastanak, mislim, znam pouzdano kad su studenti to uvodili, sad izneli su jednom krugu, pravnici, advokati su bili prisutni, tu ideju oko potpisivanja izjave i onda je prvi se tu najglasnije pobunio Zdenko Tomanović, advokat. I on je rekao, ne treba izjava, to kaže nedopušteno, idemo na drugu varijantu, kaže idemo na blanko ostavke. On im je to savjetovao i preporučivao. Blanko ostavke, druže, blanko ostavke je Ustavni sud presudio da su nedopuštene. Što je normalno, ti potpišeš sad prazan papir, a neko drugi unosi sadržinu. Pa nisi ti pravio tu sadržinu. I okej, blanko ostavke stvarno ne treba da budu dostavljene. Ovo nije blanko ostavka, ljudi. Ovo se niti izjašnjavao bilo koji sud i ovo je nešto skroz drugačije. Ako bude napisano kako treba. Ti pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću garantuješ nešto. Vidi, to obavezuje sad tebe, Dejane Zlatanoviću, kad bi ti sad izašao i rekao, ok, evo, ja dajem ceo studio, prostor, stan, ne znam, Srbin Info, hipotetički da pričamo, ne znam, koji vredi od 1.000.000 evra. Dobro je, ali ovo nije moj stan. Ne, da ne pomisle. Ajde, zamisli sad da imaš zgradu neku, da si ti vlasti zgrade politike. Ovde u blizini. Da si ti vlasti zgrade politike i da izađeš i daš javno obećanje, nagrade, mislim javno obećanje, evo ljudi ko hoće i uplati 300.000 evra, ja mu dajem ovu zgradu politike. I sad uplate ti ljudi 300.000, kažeš, ne, to je važilo u momentu kad sam ja to javno rekao. Sad je druge okolnosti, sad je ovih 300.000 kapara, ti moraš da mi uplatiš, ne znam, još 50 miliona. Ako mi ne uplatiš još 50 miliona evra, propade ti kapara. Ne vraćam se ti. Završio bi na robiju, tako? Koji će sudija da napiše da tako nešto, da je šala, znaš, ti si obećao javno izašao i rekao je. Sad, tako i ovde u politici, ti si javno izašao čoveče i rekao je da ćeš da, ne znam, to narod hoće. Imamo slučaj sa ludakom koji nam je vlast i on je došao kao nedavač Kosova, nacionalista, borac, on će da sredi politiku žutih, on će da se izbori s kriminalom i korupcijom, najveći izdajnik. Prodao je
sve živo što je moglo da se proda. Izdajnik, ober kakvog nismo videli. Kriminalizovao državu i korupciju, digao na maksimum, puta. Totalno da se razvalio. Sve je uradio suprotno od onoga što je najavljivao u izbornoj kampanji. Laže svakog dana. Sad zamisli da je svaki put davao izjavu pod puno moralno materijalno krivičnom odgovornošću i to potpisivao, još overio kod notara i još javno objavio. Znači, ovako da ne možeš, znaš, pas rekao, pas porekao. Nema potrebe da te ja jurim šta si ti izjavio, nego daj da si stavio na papir i garantovao. Da vidim ja tog sudiju koji će da kaže da to nije obavezujuće. Ako si ti sam stavio na današnji dan, overio da ćeš da sprovodiš tu politiku, da ćeš se ponašati tako i tako, da će to biti u tim i tim rokovima, pa si onda probio, odustao i da podnosiš ostavku ako ne bude tako. Overio si, pazi. Nije to blanko, znači papir da ti neko drugi sastavio, nego si ti sam pri zdravoj pameti sastavio, onda za to imaš i tekako i krivično odgovaraš, i tekako i materijalno odgovaraš, i tekako ta tvoja aktivacija ostavke važi. Da vidimo pravnike, evo ja izazivam i čekam da mi izađe neko i da mi kaže i protivreči da to nema pravnu snagu i pravnu težinu. I zato i deca najpametnije starije prdonje, da oni ovo teraju do kraja, da oni budu na listi, samo i oni da daju garancije narodu. Jer narod to hoće. Jer narod hoće da mu neko napiše i da kaže ljudi, bit će uhapšen Goran Vesić. Biće osuđen Goran Vesić i Goran Vesić da ostane bez celokupne imovine. Neće više moći da spava i da traje u politici koliko traje, evo 30 godina. Isto će biti uhapšeni Siniša Mali, i Andrej Vučić, i Aleksandar Vučić, i bit će osuđeni i ostaće bez svega. To ljudi hoće i ko će to da im garantuje. I isto tako će da odgovaraju i sudije, odgovaraće i tužilac Nenad Stefanović, ne da se zezamo u medijima, odgovaraće i Ljubivoje Đorđević i svi redom. Biće razrešeni, uhapšeni, osuđeni i završeni, robi ostaće bez imovine. I vrlo važna stvar, gde su obeštećenje svih žrtava? Znači, gde je obeštećenje svih žrtava? Ne možemo mi da kažemo puj pike ne važi, znaš, ovome su oteli stan, ovome firmu, ovome uništili život, ovog nezakonito poslali u pritvor ili ne znam šta su sve radili, sada kažemo, ok, operemo ruke. Ne, država će sve to da obešteti, a onda će da se regresira iz imovine svih tih, jer nepravda ima ime i prizeme. Ko je doneo akt nezakonit kojim je nekome učinjena šteta? Pa iz njegove imovine fino ćemo da se obeštetimo i to je to. To ljudi hoće i ko to stavi na papir, ko to garantuje? Ko garantuje poništavanje svih štetnih sporazuma? Pa šta ćemo da vraćamo njegove dugove za Expo i za sve ostalo? To će narod glasati. Onda studenti sa tim izlazi, ja ti garantujem, oduvaće dvotrećinsku većinu. Onda oni biraju vladu. Taj sutra ministar policije, ministar pravde, ne znam, ovoga, onoga, mora njima da potpiše izjavu da će to da sprovede. Za mesec dana će biti to, za 3, to, za 6, to, za godinu dana to. Ko potpiše, garantuje, toga neka glasaju i neka dovedu. Ako u ovoj državi nema ko to da im potpiše, pa onda nek oni idu i za ministra. Šta kao ne mogu mladi ljudi, što ne mogu? Ja ti kažem, ako ne može da se u ovoj državi skupi 50 ljudi koji će da stavi na papir da garantuje svojim životom, krivično, moralno, materijalno, sve ovo, da će da ih pohapsi, da će da budu osuđeni, da će im biti oduzeta imovina, da će da se očisti država tuto kompleto, onda mi ne treba da postojimo ni kao narod, ni kao država. Nismo ni za šta. Odmah da se razumemo. Da završim samo ovaj deo oko izjave, meni je to malo čudno. Evo sad skoro sam bio sa nekom mojom prijateljicom, vraćala je nešto, nije bila zadovoljna, pa je potpisivala izjavu da nije ona učinila fizičko uništavanje tog predmeta. Znači, potpisuju se izjave, daju se izjave, čak i u prodavnici. Ne vidim zašto ne bi u političku. Daju se izjave svugdje. A ne, to je svakodnevni dokument. Čoveče, sad treba nama, ne znam, Bojana Savić ili Jasmina Paunović da nam pričaju i drže moralne lekcije, a one za 30, 40, 25 godina u pravosuđu nisu ništa uradile. Imale su, znači, vlast, moć kao tužioci i rezultat rada nula, duplo golo, ali će sad one da nam drže, ne znam, neke pridike i lekcije i da nam kažu kako izjava ne obavezuje, a onda Jasmina Paunović dođe na jedan YouTube kanal i hvali se kako su njoj potpisivali advokati izjavu ako izađu u javnost da će ostati bez advokatske licence i da će krivično odgovarati. Što su to prihvatili i potpisali, da će ćutati o podacima iz predmeta. Izjava i tekako obavezuje. Pa narodni poslanici, čovječe, meni su jednom tražili isto da potpišem izjavu, ja nisam teo ni da vidim tu dokumentaciju koju sam tražio, o tajnosti podataka, da ako bi izašao u javnost i pričao o nekoj temi, da, znači, posle potpisivanja i uvida, tako, da bi krivično odgovarao, bez obzira što sam narodni poslanik. Ja to nisam teo, rekao, ne treba mi to vaše boleno.
nije ni bitno. Da, Reci mi, hteli znamo o su čemu da- se radi, ima. Da zatvore vas. Ništa, ajde da okrenemo ono što sam ja hteo da napravimo. Ali pre toga, izvini, jedna stvar za pravosuđe, da ti ja čestitam. Šta? Da ti čestitam pravosnažnost, moram to, kao jedna, znači, nepravda, ti si žrtva, imaš crno na belo da si žrtva od ovoga režima. I da je tebi učinjena nepravda. Jel' tako? Jeste. Smemo da pričamo o tom ili? Ne, nego sam ja hteo da čekam sme. Nećemo. Ne, nego da ajde. Sečemo, izvini. Ne mora, nego eto, najavit ćemo da ćemo za krajem iduće nedelje, kad mi stigne pismeno, da pokažem da sam i pravosnažno oslobođen. Da ne bi pričao i teo bi da pročitam presudu. Dobro, ne, to je slažem se, ali vidi, ti si osvedočena žrtva. I sad, znaš zašto ja volim to da ističem? Mi imamo situaciju da jedan deo sudija, podržao studente. I onda kao to su časti i pošteni, vidite ih ima i da su dobri. Nije tačno. Znači oni su i pokvareni isto kao i ovi što ih nisu. Ksenija Marić je mene isto. Između ostalog, Ksenija Marić, koja, pazi, podržala je studente, sad je veličaju, kao eto, odbijala da odredi pritvore, ali je tebe i Damjana Kneževića Ksenija Marić poslala u pritvor dokazano 50 dana neosnovano i nezakonito. Ali nismo bili prvi, što je najbolje. Popović iz tabloidu je pisao da je ona mnogi tako je. Ali evo, ti imaš crno na belo na svojoj koži. To što sad neko uzeo i dao podršku studentima, ne znači da on treba da ostane na toj funkciji. Tako mora da odgovara to, ako si sad ispravan, odgovara za ono od juče. Jer si mnogo nepravdi, mnogo zla učinio. Čovječe, mi imamo, evo, mene to potreslo, ovog Stefana Cvetkovića. Kad sam video, zaista sam se šokirao. Čovjeka sam, upoznao. Na šetnji on bio, kad sam ja bio u pritvoru i on je tad bio u pritvoru. On je bio na šetnji, ja sam ga iz ćelije, pošto sam ja bio gore na onoj 2-0 bloku i tu ispred, mogao sam da pričam sa njimi i razgovarali smo kroz prozor, kroz rešetke. Šokirao sam se, nisam ni znao da je opet bio u zatvoru. Znači, ovo je strašno. Jedna žrtva, čoveka ubiše, niko ni reč nije rekao. Da, ne znamo zašto mora da se sazna... Apsolutno. Zbog takvih Ksenija Marić i njima sličnih, koliko je života uništeno, koliko je ljudi nabijeno u pritvore, koliko je ljudi ubijeno. Zato što sudije tako nezakonite odluke donosile, one moraju da odgovaraju. Zabole me uvo da li je neko zvao, a sigurno i niko nije držao pištolj uperen u čelo i rekao je moraju Damjan i Dejan Zlatanović, Damjan Knežević da završe u pritvoru. To niko. To je sama njena slobodna odluka bila, pa za tu odluku mora da odgovara. Zato i kažem, hajde sve te sudije, ne trebaju studentima aplauze ni podrška. Znači uzmite, vi evo koji podržavate studente, potpišite unapred vi tu izjavu i garantujte samo jednu osnovnu stvar, da su vam sve odluke zakonite. Da niste kršili zakon, da niste primali mito, da niste zloupotrebili položaj, da niste koristili svoj položaj da sebi i svojim članovima familije obezbedite protivpravnu imovinsku korist. Da ste izabrani na funkciju i napredovali na osnovu svog stručnosti, a ne zato što ste član političke stranke, zato što imate neku rodbinsku vezu, zato što ste u švalerskoj kombinaciji nekoj ili što ste dali mito i da vam je diploma verodostojna, odnosno ispravna sa kojom se zasnovali radni odnos. Evo, samo to potpišite i garantujte. Nema čoveka u pravosuđu koji sme to da stavi na papir i potpiše. I to vam je najbolji pokazatelj stanja i slike u Srbiji. Kad su ljudska prava u pitanju i kad je u pitanju svakodnevni život, to ono što sam ja primetio, najveće su kršenja vezano sa imovinom u posljednje vreme. Opet se vrti sve oko novce i to se bukvalno kao u ono najgore tursko vreme oduzimaju ti ono najosnovnije dom tvoj, što bi se rekao. Vi i ja smo bili svedoci toga prošle nedelje, bili smo u Vojvode Stepe 198, ljudi su kupili stanove najnormalnije, otplatili ga, dolazi neko, hoće da im otme stan, oni hoće daju veću sumu banci za taj dug koji je uradio investitor, banka daje nekom drugom izvršitelju. Kako tumačite to što se dešava i da li je to epidemija ili smo baš neki izuzetak? Pa epidemije mogu ljudi da odu recimo tamo na komoru javnih izvršitelja pa kod njih na oglasnoj tabli da vide samo koliko ima izvršenja, samo prate ona rešenja po izvršiteljima, koliko donose i koji je to obim oduzimanja raznoraznih stvari ili na e-aukciju, portal Ministarstva pravde, gde se oglašavaju na aukciji sve ono što prodaju, pa da vidiš i pokretnih stvari, oduzimaju televizore, ne znam, fotelje, veš mašine i to prodaju, vrlo mučno kad to sve sagledaš i pogledaš i
taj slučaj nije jedinstven iz Vojvode Stepe 198, ali predstavlja i oslikava onako jednu, zato što je veliki broj, jedno 20-ak, 30-ak porodica identičnim stanjem ugrožen, predstavlja onako jedan drastičan slučaj koji dobro opisuje anomalije, odnosno kriminal ovoga sistema. Pazi ovako, oni su kupili stanove u izgradnji. Banka je imala hipoteku na zemljištu dok se gradila zgrada. Zgradu je podigao investitor, nije dobila zgrada upotrebnu dozvolu, oni su isplatili, postali su vanknjižni vlasnici, znači isplatili punu cenu, imaju validan kupoprodajni ugovor, ušli su u posed, znači u posedu su i zgrade nema uopšte kao uknjižene, podneli su ovaj Vučićev zakon o legalizaciji, to jest o zakonjenju. I odjednom im se dešava situacija da investitor, koji je otišao u stečaj, navodno, pa izašao iz stečaja, navodno je imao dug prema Unicredit banci i Unicredit banka se pojavljuje kao poverilac, pošto ima upisanu hipoteku na zemljištu, upisuje se na celoj zgradi i sad kao cela zgrada njihova, to potraživanje prodaje za 15.000 evra. Celu zgradu. Tako je, celu zgradu koju i sad ovaj kupac potraživanja, neki advokat, hoće da ih iseli sve. I izvršitelj u rešenjima svojim konstatuje, znači oni su dali procenu. Te procene koje rade izvršitelji su inače ispod svakog standarda, ispod svakog nivoa. Na 3 miliona, otprilike 360 miliona dinara je procenio, 363 ako se ne varam, vrednost kao cele zgrade. 15.000 evra kao to kupio i sad hoće da ih Batica izbacuje. Oni su dobili privremenu meru. Inače, da, ali oni su htjeli da otkupe taj dug za 175. Tako je, oni su skupili ljudi između sebe 175.000 evra. Sad, zašto vam je ovo pričam? Prvo, ovo je jedna klasična šema kriminala. Banka je od početka zajedno sa investitorom planirala da zalila te ljude. Znači da ih prevari i da ih dovede u ovo stanje. To je jasno kao dan. Da nije tako, evo, taj detalj najbolje pokazuje da je to ekonomska logika i opravdanje, pa oni bi uzeli 175.000 evra, ne bi uzeli 15.000 evra. Nego je od početka bila kombinacija da ih prevari. Ja sam video, neko je ostavio komentar ispod videa našeg iz Vojvode Stepe, gde smo bili u Vojvode Stepe, kad je se desio jedan pokušaj, odnosno kad je bio najavljen pokušaj da izvršitelj pokuša da iseljava u toj zgradi i ostavi neki komentar, predstavio se navodno, mislim kao ne sme da se predstavi čovek, reče da je javni beležnik, šta je rekao, nisam siguran, da. Ali eto kao zašto ljudi kupuju stanove iz zgradi, ne kupujte to nikako. To je totalna jedna zamena teza i to je jedna budalaština, kad to pročitam ja ne mogu da verujem šta čitam. Ljudi bre, krivično delo, to može da prođe samo kod ovih tužilaca, naših idiota i slepaca koji sede i ne rade ništa. Svaki normalan tužilac, evo da čuje ovo što smo ti i ja pričali. Pazi, taj predmet je bio u medijima. Znači, jedno 5-6 televizija i medija. I o mainstreamu da pričamo. I oni koji su u vlasništvu države i oni koji su se, navodno, u stvari svi su sad u vlasništvu države i Telekoma, nebitno. Koje god da se provinijencije, mainstream su mediji, jel tako? Koji su ih ugošćavali, išli tamo na lice mesta, snimali, ne znam, N1 i Nova S i Euronews i ne znam, Newsmax, ko sve nije bio, baš su izveštavali Kurir, pa eto i bio i Blic, svi su o tom slučaju pisali. Sad šta rade naši tužioci? Sede i gledaju i kažu, strašno, ček, alo, tebi jasno, meni jasno, svakom gledalcu Srbije Info jasno, brate, da je u pitanju kriminal. Brate, mili, šta čekaš, čoveče, pokreneš odmah, krivični postupak, odnosno, ajde, otvoriš istragu. Otvoriš istragu, ajmo policija na PO, zovi ih sve redom da ih saslušamo. Ajmo red, sve izvršitelja zovi, i zovi navodno i tog investitora koji je zidao zgradu, i tog iz banke za sporna potraživanja, kako bi, zaboravio se sad prezime, rekoše mi ljudi tamo, iz Unicredita, redom celo rukovodstvo i ovo koji je kupio potraživanje, ajmo svi. U svojstvo osumnjičenih dajte iskaze. Ljudi bre, nemojte da se zjebamo. Da imamo tužilaštvo, da imamo sud, nikad se to ne bi dešavalo. Mogo bi da kupuješ stan i izgradnji i ovako i onako, ne bi imao taj problem. Samo kod nas, bre, takve vaćaroške kombinacije i taj čist kriminal. Ja mislim, jedno 15 takvih zgrada sigurno ima po Beogradu u prethodnom periodu. Nije bio u Južnom bulevaru, ne znam gde još bio sličan slučaj, da li na Mirjevu negde, mislim, baš je ovo, Dobro, mi pokrenuli smo dosije bez zakonje i tu smo pokazali da i OTP banka slične stvari radi. I zanimljivo da je to odeljenje za sporna potraživanja uvek se pojavljaju u svakoj banci kao jako zanimljivo odeljenje. Da, vrlo očigledno iskaču poprilično, jer to su ti nenaplativi krediti, to su
prostori gde oni vaćare i gde muljaju. Znaš, ta potraživanja se ustupaju za smešan iznos novca. Imamo one firme koje idu i otkupljuju te dugove od banaka, ne znam, za 1 promil, 1000 puta umanjenu vrednost. Onda gleda šta će već vidi ovaj što je kupio u Vojvode Stepe, taj je već debelo zaradio. On je uzeo dole u prizemlju 3 lokala. Ta 3 lokala, on je ozbiljan plus. Pa od jednog lokala je već, znači, svih 15.000 što je uložio i ostaje u plusu, a zamisli sad od 3. I koji je to drskost i bezobrazluk da ono će 30 ljudi izbaci i da iseli. I sad, pazi, on advokat, znači diplomirani pravnik. Dakle, javni izvršitelj, advokat, diplomirani pravnik. I oni se tu prave kao ne, mi imamo izvršnu ispravu, sve je to po zakonu, pa to je svakom jasno da je kriminal. Ne treba da si prošao pored pravnog fakulteta da ti ne bude jasno o čemu se tu radi. Očigledno pravni fakultet postao leglo izvora, brate, kriminalaca, faliranata i prevaranata. Ja koji sam ga završio, ja ti kažem, sve ono što sam učio na pravnom fakultetu, ja sam to davno pričao još dok sam bio student, kad sam išao na suđenje, ali oni mene zajebavaju. Nama se uče u knjigama jedno, ti odeš na suđenje i vidiš sve bre kontra. Što su ovi ljudi studirali i gde su oni sticali diplome? Pa ti diplomu uzmeš fino, treba pocepaš, zapališ i gotovo. Znači ovde je bre anomalija ludačka, jer nas su ubili školovani, razvalili su ovu državu školovani, nisu prosti, nepismeni i neškolovani. Svi ti sudije i tužioci, pa su pravosudne ispite položili fakultete, završili osim Ljubivoja Đorđevića koji je kupio diplomu, nema regularnu fakultetsku diplomu. Ostali u pravosuđu, velika većina ima. Oni su razipali, pa ne znam, od Labusa i Dinkića na ovamo, sve su bre neke škole, Siniša Mali, neki doktor, on je doktor kriminala vrhunski. Znači, svi su bre fakultetski obrazovani. Jebali su na milu majku. I ubili nas tumači prava. Znaš, to je ono iz Kadija i Era. Kad kaže Era, Kadiji, tvoja krava ubola moju, pa ne piše ništa u zakonu. Čuješ ti defendija šta ja tebi kaže, moja ubola tvoju, ček da vidim šta piše u zakonu. Tako i oni se ponašaju, znaš, kad je Zlatanović jedno je, a kad je, ne znam, Dragan Jevučićević skroz je drugo. A isti, znaš, ista norma se primenjuje, isti zakon, koga vi zajebate. Mi smo došli u situaciju da ovde kod nas, ko je blizak političkim elitama, strukturama, deo sistema, taj neće odgovarati ni za šta. I ono što narod, bre, izluđuje i ti dupli aršini, to onda si u situaciji da uzmeš samo pravdu u ruke kao baka Coka. Koji smo, evo, ti i ja prvi podržali, sećam se onog tvog studija tamo, još dok je bilo u zgradi borbe, tu smo podržali javno baka Coku, žena, šta može drugo da uradi? Šta će da uradi, bre? Drugo, izbacujte na ulicu, da ti otmu nekretninu, sami si sad ovih 30 porodica iz Vojvode Stepe. Pa ti kad završiš na ulici, ti si osuđen na smrt. Sad ćeš ti sa ženom, decom da spavaš, ali sad ćeš da spavaš u parku. I spavaćeš tamo u onom prolazu kod zelenjaka, jel tako, kad dođe zima ili na terazijama. Pa ti si osuđen na smrt i ti i tvoja familija, gotovo. Ti isplatio stan i ovde neko ti izbacuje. Da ne govorim što imaš presude Vrhovnog kasacionog suda, da je jasno da ovi ljudi će uspeti u sporu i da su u pravu. To samo govori o bahatosti i bezobrazluku javnog izvršitelja koji sprovodi tog izvršnog poverioca. Pa ti bre uzmeš fino pištolj i braniš se. To je po meni klasična nužna odbrana. Znaš, kad neko te napada na najosnovnije tvoje vrednosti, znači na tvoju imovinu i na tvoj život, ti imaš pravo da se braniš. To sam krivični zakonik propisuje. To je isto bio u slučaju baka Coke. Baka Coka je podnosila žena sve prijave. Niko nije rekao. Pa da je tužilac postupao, da je policija postupala i Trifunović pokojni bi bio živ. Baka Coka ne bi nikad ubila čoveka. Pošto oni nisu postupali, pa kome više da se obrati baka Coka, ona je morala uzme pravdu u svoje ruke. Tu dođemo do situacije, kad se desi jedan takav slučaj, prava bi linija odgovornosti bila gde ste vi iz državnih institucija koji niste radili svoj posao, a vi ste po zakonu dužni da ga radite. Za to primate platu, za to ste na tom mestu državnog službenika ili javnog funkcionera. Vi ste se oglušili o zakonsku obavezu da procesuirate, jel tako, i da postupate kad vas građanin obavesti, podnese krivičnu prijavu, da vam dokaz da je učinjeno krivično delo, pa vi ste majkom u ti koji ste trebali da reagujete. Vi ne reagujete, ne štitite građane, boli vas uvo. Štitite onog sa lovom i onog kome vi omogućavate da čini sve to upravo. Pa onda šta radi mučeni građanin? Nemaš pravo da se braniš, pa šta mi treba? Mi samo treba skinemo gaće i kažemo, super, evo, uzimajte našu imovinu, evo još i ženu i decu da mi uzmeš ako želiš i ja da ti se nagusim. Ljudi bre, gde to ima? Naravno da ćemo da se branimo.
Naravno da moraš da uzmeš i da se boriš. Mislim, to je skandal. Inače, da se osvrnem na onaj tvoj serijal koji si pokrenuo, koji je zaista prava stvar, jer uzmi medijsku scenu Srbije. Gde ti možeš da pročitaš o kriminalu banaka? Od njima samo dobiješ pozitivnu reklamu, zato što oni plaćaju sve žive medije. I zatvoren je, običan čovjek nema gde da se obrati kad ima problem sa bankom. To je leglo kriminala, kao i sve što je u društvu kriminalizovano. Ja imam, mogo sam da donesem sad presude kod tebe u emisiji, čoveče, protiv 6-7 banaka. Dokazano presude za falsifikate gde su na sudu dokazano da su banke falsifikovale ugovore, menice, račune i sve ostalo. Različite banke. Kao institucije dokazano da su činile krivično delo. Sad, kako je to moguće, ja bih se vratio na nekih 10 godina unazad. Sjećam se, izabran sam bio tad za narodnog poslanika, 2016. godine. I tek se konstituisala Skupština, izabran je bio predsjednik Narodne skupštine, sad da mogu se sjetim ko je postao predsjednik u tom trenutku, da mi ubije, ona Maja Gojković, tako je, Maja Gojković, tako je. I treba da se bira vlada. Aleksandar Vučić, mandatar za predsjednika vlade. I on glumi veličinu, zove sve poslaničke klubove na razgovor. Dolazi ispred poslaničkog kluba moje tadašnje političke organizacije koje sam pripadao, jedine, ili tako, delegacija, gde sam ja bio član te delegacije. Nas trojica smo bili, Zoran Radojičić, Boško Obradović i ja. Preko puta Aleksandar Vučić i Ivica Kojić, šef kabineta. Pustimo mi, Vučić daje uvod, znaš kakav je on teatralan, Kenja, govori, baš priča kako mu ruše dinar, kako banke neće daju kredite privredi. Ja gledam, rekao, kao poruče, pa gde me nađe, brate, mili naš, svega. Ali on, odbranio je dinar, nisu uspjeli da ga podriju. Samo ga slušam. Dobro, sjajno. Vadim ja papir, evo ovaj koji mu je dat, kaže, predlog mera u vezi sa poslovanjem banaka u Republici Srbiji. I kažem, dobro, pošto ste baš pominjali za banke, da vam kažem samo da vi želite Europsku uniju, mi ne želimo. Ali pošto vi želite, da vam kažem da je Evropska komisija i sud u Londonu zbog nelegalnog kartela kojim su formirali cenu Euribora, kažnjene Barclays banka, Deutsche banka, Societe Generale, RBC, a postupak nastavljen protiv Credit Agricole, HSBC i JP Morgan, koji nisu tele nagodbu sa Evropskom komisijom. Znači 12,5 milijardi su ih rebnuli, oni koji su na nagodbu prihvatili, i evo mu i odluka Evropske komisije i u originalu je prevedena kod sudskog tumača. Odnosno, ovlašćenog sudskog tumača, tako je za engleski jezik. Znači, imam sve mu to lepo dajemo. I drugi dokument u nastavku jeste poreska utaja koju vrše banke. Znači, legalno su bile od 2007-2008 do 2016. godine banke iznele iz Srbije 30 milijardi evra. Na legalan način. I u tom periodu minimum još 30 milijardi evra poreske utaje napravili i izvukli. Sve mu to objašnjeno kako i šta i dajemo mu papir. I on me gleda i kaže, ja ne smem banke da diram. Znači, to je taj velika faca mudonja koji se za sve pita, znaš, koji tako u javnosti u medijima, onda, pa kaže, ja ne smem banke da diram. Ček, imaš presuda suda u Londonu, imaš odluku Evropske komisije, savršeno si pokriven. Euribor uključen u sve kamatne stope u Srbiji i on, pa to je samo dokaz koliko se on u stvari pita. Znači, taj sistem je uspostavljen 2000. godina. I izvršitelji se uvode upravo zbog banaka. Znači, to se sećam da je Ana Brnabić, ili Nela Kuburović u Skupštini, sad se ona hvali rezultatima rada izvršitelja, koliko se skratio, prepolovio se proces trajanja izvršenja od kako su uvedeni ovi javni izvršitelji, ovi preduzetnici koji imaju javna ovlašćenja. Kad je to prešlo sa suda, koliko se skratilo, znaš, sve statistika, upravo koju oni plasiraju po zahtjevima iz Evropske unije i svega. I zato je to GIZ i ne znam, USA, svi su oni finansirali te projekte. Uveden je katastar i da bi njima napravili sistem da nas klepaju. Sad, na taj njihov sistem, da su oni mislili da nas pljačkaju, jel tako, umjesto da kreditiraju privredu, evo sam se žalio tad a to imamo problem do danas, oni pumpaju kredite građanima, jel tako. Mi imamo naše kriminalce. Ko radi u bankama? Rade ljudi. Rade ljudi koji su, isto niko nije imao na kriminalizovanom društvu kad si na poziciji da i oni prave kriminal i kombinaciju i ti isti prevaranti, pored pljačkanja institucija banaka, smišljaju kombinacije da i oni debelo se tu da ih da pljačkaju. Onda je narod, čoveče, opterećen sa duplim kriminalom i otimanjem
grca i ne može to da iznese i ne može da preživi. A i na istom tom sastanku 2016. o kome pričamo, gde govorimo i pominjemo banke, dajem još jedan predlog. Baš još nisu krenuli izvršitelji. Izvršitelji su sa nepokretnostima u žižu javnosti počeli tek od 2017. da dospevaju. I kažem, dobro, evo imamo problem, najavi ozbiljan problem. Već tad je bilo da je KKR tada i Petreus hteli da otkupe upravo sva ta potraživanja. Rekao, zamisli čoveče, isele sve ljude i ti imaš 100.000 beskućnika gde će da idu da zapale ceo centar grada, vladu, predsjedništvo, sve red. To treba da uvedemo institut koji omogućava ljudima da se zaštite. Čim imaš kreditiranje građana, ti moraš da imaš institut koji štiti one koji zapadnu u probleme. Tako je svugde u razvijenom svetu. Ja se zalažem u 2011. da se donese takav institut kod nas. To je bilo predlagano kao sistemski neki zakon za zaštitu prezaduženih porodica, gde smo to tada gurali, saradnici moji i ja, odnosno da se uvede institucija stečaja nad imovinom fizičkih lica, ili ti u javnosti poznata lični bankrot, zato što u Americi se tako zove. I objašnjavam to Vučiću, znači potpiše se izjava, kada mi potpiše i kaže ne mogu. Sastavljam, brate mili, sa svih strana, obaveze, ne znam, dužan si za infostan, za struju, jašete banka, ostao si bez posla, nemaš bre više odakle. Sve ono što zarađuješ prevazilazi, od dugovi prevazilaze to. Ne možeš da vraćaš i da servisiraš. Potpišeš jednu izjavu i kažeš ljudi ne mogu. Napišeš koliko imaš prihode, šta imaš od imovine i kažeš ja ne mogu ove obaveze da servisiram, ja sam proglasio lični bankrot. I veruje ti se na reč, zato što si potpisao. Ako si slago, ako imaš neke prihode koje nisi prijavio, ako imaš imovinu koju nisi prijavio, tad i krivično odgovaraš i ide se potpuno izvršenje protiv tebe. Znači moramo da vratimo poverenje, ali poverenje sa garancijom. Ali to kad predaš, posle toga ne može ti niko ništa. Nema banke, nema EPS-a da ti seče struju, nema infostana. Jebite se svi. Nemamo dakle i gotovo. I taj period se sprovodi da se vidi šta može se naplati. Kratak period, godinu dana, 2 godine plafon. I posle toga izlaziš čist, svi se dugovi otpisuju i vraćaš se. I budala gleda i kaže, pa dobro, to su kao komunističke mere, tom fazonu nešto prokomentarisu. Ja rekao, šta kažeš? Pa to je u Americi, čoveče, najrazvijenije i anglosaskog pravo. Sve zemlje Evropske unije imaju. Nemaš države, imaš u Crnoj Gori za preduzetnike samo. Eto, mi smo ovde jedna crna rupa. Različiti su modeli, najjači u Americi. Pazi, predsjednik Amerike 3 puta proglašavao bankrot. Nemaš tamo poznate ličnosti, glumce, sportiste, koliko ih je proglašavalo bankrot. Jer oni su shvatili kao vrhunski tržišni metod. Imaju problem sa čovjekom koji je finansijski uništen. Sad će da završi kod slučajevim slučaj. Ne, bolje da ga što pre očistimo i da ga vratimo da privređuje, da okreće pare. A ti kad si plasirao toliki plasman, ne znam, banke i ostalih sredstava, tebi taj mali gubitak, ti si već uračunao to i pokrio si ga iz profita na drugi način. Oni su to do maksimuma razradili, to se proširilo. Ne možeš da imaš kredit i privredu, a kreditiraš građane, to jest, a da nemaš lični bankrot, da nemaš tu zaštitu. Toga nema samo u komunističkim državama. Šta će tu u Kini? Čak i Miloš znao neku vrstu kod Miloša, tako je, kod Miloša nisi to mogao da pleniš. I on kao, jel biste vi to podržali? Naravno, bre, mi to predlažemo, čoveče. Nikad niko niti je tu inicijativu hteo da progura, niti hteo da podrži na političkoj sceni, ja sam jedini do danas koji govori o tome. To rešava probleme. Znaš šta bi to pokazalo u našem zlatnom dobu? Prvog dana 2 miliona ljudi bi ušlo u bankrot. I o kom zlatnom dobu mi onda pričamo? Kako onda da te pljačku? Jer vidi, to bi skroz promenilo vizuru. Ta banka koja te gazi jedva čeka da ne možeš da servisiraš, da ti proglasi kredit dospelim, da ti otme imovinu. Tad bi morala da dolazi i da kaže, ček, druže, jesi u problemu? Daj da ti pomognemo da ti nađemo posao. Mi imamo toliko, znaš, firmi koji kod nas drže lovu, mi kreditiramo, sad ćemo da vidimo šta ti znaš da radiš, da ti nađemo neki posao, da imaš par, pa ćemo sačekamo par meseci da ne vraćaš ništa, zamrznut ćemo kredit pa ćemo da nastavimo kad staneš na noge. Čovječe, ovde sad, pazi, struju, kradeš, nemaš para da plaćaš struju. Dobro, oni te isključe. Šta radiš, ti se priključiš na struju. Znam takve slučajeve. Priključiš se na struju, moraš. Dođu krivični postupak, dobro, i parnica. U krivici ti klopiš oportunitet. Ti imaćeš veštačenje da si recimo u tom periodu, znam za slučaj, 20 i nešto hiljada potrošio struje. Jel' tako? A u parnici te oni gone za 800, ne znam koliko hiljada dinara. Kako? Zato što imaš uredbu neku vlade da se tako obračunava. Ne znam, u 6-mesečnom periodu oni ti zaračunaju ili kom periodu da si toliko struje. Pa nisi imao reflektore na Marakani, druže, pa da trošiš. I da toliko je sad. Ne možeš se ti priključiš ponovo dok to ne platiš.
ponovo moraš isto da kradeš struju, ponovo ide na rokanje po tebi, sad izbjegavaju čak i krivice, više nema veze, samo da bi na parnicama klepili, 2 takve parnice uzimaju ti stan. Koga vi zebate? Čovjek vlasnik Elektroprivrede Srbije, svaki pojedinac, svaki državljanin Srbije. Smo mi vlasnici? Jesmo. Vlasnici države, vlasnici Elektroprivrede Srbije. Nemamo nikakve beneficije, vi nama to da zaračunavate. Pa nemaš, prezadužen si, moraš da imaš minimum struje. Uvedite prepaid brojeva, postoje. Pa onda kažeš, evo imaš za 2000 dinara struje, taman ti dovoljno servisira sve te potrebe i ne znam koliko. I to ti je za mjesec dana. Pa ti rasporedi, znaš da ima da ti radi zamrzivač, da imaš pored, da usisaš bojler, da zagreješ vode i to je to. Šta ćete više? Ne znam, za frižider. Ok, i za fen da sušiš kocu. A bre, moraš da imaš, čoveče, to je osnovno bre pravo i osnovni resurs. Ko se bavi takvim temama u Srbiji, ne bavi se niko. Znaš ti šta su oni ljudi bre satrli? Pa taj Euribor satro ljudi, evo sad je počeo ponovo da skače. Jer banka ima pravo na glavnicu i na kamatu. Pa što vi ne kažete da je kamata 15% ili 20%? Niko vam ne bi uzeo kredite. Nego ga navučeš, druže, imaš i trošak obrade kredita i osiguranje kod one nacionalne korporacije za osiguranje kredita i Euribor kamata koja je promjenjiva plus. Bre, vi ste odrali. Imaš valutnu klauzulu koja je nedozvoljena i nedopuštena. U javnosti je poznat samo slučaj CHF-a, pa ista je situacija za evro. Pa sjeti se kad je evro bio 60-70 dinara, pa kad je otišao na 120 dinara, sakatiša sve ljude koji su imali stanove, stambene kredite u evrima. Sve je to nezakonito, to je sve ništavo. Ništavi su krediti u CHF-u i u sa evroindeksiranom klauzulom. Primio si dinare, vrati dinare. Vraćaš dinare. Kakav evro, gde je švajcarski franak? Nema u portfoliju banaka, one nisu ni povlačile švajcarski franak. Oni tebi daju dinare i ti treba da vraćaš dinare. Šta nas boli uvo? Nije ovo kupovina robe da si ti uvezo nešto iz, ne znam, Francuske pa da kao plaćaš tamo njima, pa da ti treba ta valutna klauzula. Ovo su isključivo, znači, u unutrašnjem finansijskom prometu, valutu koju si primao, valutu vraćaš. Sve se to dozvoljava bankama. Pa Vučić je 2019. spasavao banke, čoveče. Ja sam temom švajcarskih franaka se bavio 2011. godine. Tad je postojalo samo ono udruženje efektiva. Upravo zbog, moram da naglasim da je bilo i ljudi koji su to govorili pre. Recimo, ovaj vestak Zoran Tasić. Čovjek je prvi rekao da je to ništavo. Da su ništavi krediti u švajcarskim francima. To mora, istine radi uvek da se pomene. Tu pričom se bavimo 2011. godine, tad su u efektivi išli na rušljivost ugovora, umjesto na ništavost. Pa upravo zbog jednog mog poznanika i njegovih problema sa bankama i zbog onoga što smo mi pričali, kao i ja i moji saradnici iz tadašnje grupacije političke, nastaje udruženje Kradeus. Odvaja se korisnici Pireus banke koji su bili najviše pogođeni tim švajcarskim francima, pa iz toga nastaje CHF. I oni pokreću protest 2019. Ja sam učestvovao i govorio na svim njihovim protestima. 2019. sam bio s njima dan-noć. Znači, ko da ja imam kredit u švajcarskim francima. Blokada onog suda apelacionog je bila i vrhovnog, u onoj zgradi u Nemanjinoj. Sudije više nisu mogle izdržati. Banke volio. Nije to zbog banaka radio, nego sudije su više odlepile. Znači, ne mogu da ulaze, ne mogu da izlaze, problem im je, ili ih sklanjaj policijom, ili šta radi, Vučić nije hteo tada koristi policiju i onda je spisao solomonsko rešenje. Znaš zašto? Skoro sam saznao. Šta je bilo? Vučić je teo da pošalje žandarmeriju. Žandarmerija je odbila, pošto jednim delom dobro imali Švajcarci. Čak je zvao BIA da BIA krene. I oni su imali Švajcarci. Dobro, mogo je to biti na žandarmeriji, pazi. Nije tu bilo toliko ljudi, to je mogo da odradi Savski venac, nije to spor. Da, ali bilo je problem kad je dobio da su masa ljudi iz sistema bili u žrtvi. Imao je problematično mu je bilo to da radi, to je svakako nesporno. I onda je smišljeno rešenje da se spasu, odnosno da se kompenzuju banke. Da se izvrši konverzija, potpuno ludilo, u evro kredite i da to što banke gube, da umanje deo potraživanja koje imaju, da im se isplati 200 miliona evra naših para iz budžeta. One ništa ne izgube. To znači da bi spasao, sudije da bi mogle normalno tako da rade, jer oni bi morali da krenu da rade po zakonu, da bi oni morali da presude da su to ništavi ugovori. Sve su ti ugovori ništavi, čoveče. Zašto Evropski sud pravde je to presudio? Evropski sud pravde, znači gotovo. Ti kad teraš na sudove, nema čemu da se nadaš. Znači, džabe naši šta radi? I u svakoj državi Evropske unije to ništa.
Nedozvoljeno. Kod nas, pogotovo zato što mi imamo i to u zakonu propisano. Član 1065, banka ima pravo na glavnicu i na kamatu. I to je to. Napravljeno je to rešenje koje, ajde da kažemo, malo je omogućio ljudima da prodišu. Šta ćemo sa svim onima koji su izgubili stanove? Ja sam bio i branio jednog službenika Skupštine, kog su izbacivali iz stana u tom periodu upravo zbog švajcarskog franka. Izbacili su ga na Novom Beogradu, tamo, to je blok 25. Blizu restorana Novak, evo tu je živeo čovek. Koliko je ljudi ostalo bez stanova, koliko su ljudi ubili, koliko je ljudi propalo zdravlje. Gde su oni ljudi sa evrokreditima? Ta poplava ovog što si ti sad gledao, što smo bili zajedno u Vojvode Stepe, krenula 2017. Julijana Vasić je prvi slučaj. Ja mislim u Beogradu, gde je na uglu tamo Ruske i kako se zove ona bre što ide od pijace ulica. Ajde, bukvalno kod Ruske, kod skretanja za Rusku pa da izbijaš kod sajma dole u Bulevar Vojvode Mišića. Tu je imala kuću žena, znači prvo iseljenje je bilo i otimanje koje ja pamtim 2017. kod nje. Kasnije je to, znaš koliko je stanova, ovi ljudi iskrovana glavom, sigurno imaju precizne podatke o koliko je ljudi i po Srbiji i po Beogradu, koliko je ljudi isterano iz svojih domova i koliko je oduzeto. I sad to, ne možemo mi da kažemo, od danas ukidamo izvršitelje. Čekaj, šta ćemo s onim do danas? Šta ćemo sa kriminalom što je učinjen do danas? Šta ćemo? Da li će neko da odgovara? Za to mora se odgovara. Drugo, te su ljudi da se obeštete. Pazi, ako je po zakonu da mora lična dostava, jel tako? Onda onda mora lično da ti uruči neko pismeno. A oni, na osnovu tehničkog uputstva pošte, još Mira Petrović dok je bila direktorka pošte, zaključi ugovor sa Vrhovnim kasacionim sudom, sa ovim Vrhovnim tužilaštvom i ne znam sa kim još bi da je zaključila ugovor i onda na osnovu toga donese tehničko uputstvo pošte da derogira i krivični zakonik i zakonik o krivičnom postupku, i ZPP i ZIO i ZUP, sve derogira zakone i tehničko uputstvo pošte od ostani pismeno u sudskom postupku ti postane standard. I idemo oglasne table. Koga vi zajebate? Ljudi ne znaju, pazi, ne znaju da su dužni, ne znaju da je pokrenuto izvršenje, ne mogu da izjave pravni lek, sve to postane pravosnažno izvršno, gotovo i oklepetaju te i ošišaju te. Takvih je 97-8% slučajeva, da nisu imali uredne dostave, ajde 95% meni. Znači, mora se omogućiti institut revizije. Znači, na zahtev stranke, zainteresovan, koja podnese protiv, da li je izvršni postupak, da li je sudski postupak, pravosnažna odluka koga zabole. Jer mi ako čuvamo pravnu sigurnost, mi čuvamo kriminal. Znate, mi na taj način čuvamo isključivo kriminalni sistem i kriminalni poredak, pa zašto bi štitili kriminal? Mi ne smemo da štitimo anomalije. Ako si ti uhapsio nekoga i osudio nekoga da je učinio u jednom predmetu krivično delo, pa logično je da treba da mu prispitaš sve što je radio. Bilo on sudija, tužilac ili izvršitelj. Znači, ako je stranka inicirala da mu se ponovi postupak, zahtev, nikakav problem. Poništava se odluka, vraća se sve, znači ide restitucija. Sve što je oduzeto ti se vrati, znači svako vraća šta je primio, idemo postupak iz početka, sad pred novim sudijama da se sprovede ili postupak izvršenja iz početka da se sprovede. Pa da vidimo da li si ti bio u pravu, da li je to bilo osnovano, kad izneseš dokaze pred nepristrasnim novim organom. Bez ovih kombinacija. To kad dozvoli, pa to je za njih smrtna kazna. Izvršitelji će svi da se obese. Gde da vrate čoveče kad oni deo svog tala, svi su milioneri, to je kasta, oni su se svi između sebe okupili. Mahom ih znam sa studija, dobar broj njih. Oni su se između sebe okupili. Zatvorili su kombinaciju. Te kakav je to bagr? Kakva je to organizovana kriminalna grupa? Ali oni daju deo love, znaš, daju deo love, tome ćemo tek da pričamo i preko nekih profana sa pravnog fakulteta koji su im omogućili da dođu tu, to ide preko njih i za stranku. Tek će o toj šemi do kraja da ih raskrinkamo u narednom periodu. Deo novca se daje za stranku, za one koji ih pokrivaju, koji im to omogućavaju, sve te talove, znači oni nisu sadržali sve. Gde da vrate čoveče kad su morali deo novca da odvade, a sad ih dužiš za sve pare. Oni će da odmah dođu sve da pevaju. Sve da pevaju, gotovo, priznaju, kažu kako su išle kombinacije i šeme. Šta ćeš, ne možeš da mu uzmeš toliki iznos novca koliki je on naplatio. Zato što je morao da da polovinu od toga, na primjer, ili 40%.
Moram da vas pitam i još jedno. Aha, izvini, pitaj. Da, reci, teo ste... Ne, ma slobodno odgovoru ću ti ja sad da ti prikažem kako to funkcioniše na još jednom primjeru. Ajde, ali to, možda i taj primjer. Primetio sam da, to sam prvi put video dok sam bio u zatvoru, a sad sam i u ovom dosijevu bezakonja sam primetio. Da, na primjer, rade, znalo se makar vremenski tok, radnja jedna se izvrši pa krene druga radnja. A oni vas tuže za neku radnju koja je prethodila drugoj. Na primjer, ovog dečka su hapsili u zatvoru u 3 sata je hapšen za delo koje je učinio u 5 sati. A vidim i ovde da se za neke radnje tuže ili oduzimaju se ljudima imovina za nešto što tek je trebalo da prethodi, a oni su pre toga sankcionisani. Da baš ih briga i za vremenski tok odvijanja događaja i sve ostalo što vređa i zdrav pamet. Evo, ja sam laik, pravno neuka osoba, pa kad sam to gledao, to mi prvo padalo na pamet i pitam se ko ovde pravi lud. To bi dete od 5 godina ili najobičnija veštačka inteligencija napravila neki vremenski... To je bahatost, vidi. Malo prepomenu smo da se izvršenja dostavljala preko oglasne table. Znači, znam slučajeve, čoveče, čoveku falsifikuju potpis. Znaš, tu često zna i poštar da te potpiše. Ali falsifikuje se nevezano, ozbiljno falsifikat potpisa, nikad nije primio rešenje, nikad mu nije uručeno, čak ima i potvrdu da je bio tada u inostranstvu, kad je navodno da je to primio, i oni na osnovu svih tih falsifikata sprovode pravosnažnost, izvršnost, znaš, konačnost tih svojih odluka i tako dalje. Pa pazi, zamisli tek ludilo, znam isto za slučaj ljudi, rešenje trebali su određeni suda da prime, i kako im ne stiže pošta. Idu u sud, podnose urgencije pisane, 1, 2 put, 3 put. Ništa se ne dešava i onda da izvrše uvid u predmet, kaže uručeno preko oglasne table, sud. Kako preko oglasne table, nikad niste pokušali dostavu, kao bio sudski pozivar. Pa gdje li ima da je pribio, brate mili, onaj poziv da je tražio nekoga? Ne. Koga vi zajebate? A znaš šta je fora s oglasnom tablom suda, ona ne radi, ne možda vidiš da je ništa. Kako si vidio na oglasnoj tabli suda, druže bre, vi zajebavate ovaj narod. Vi zajebavate bre ovaj narod. A što se tiče ovih izvršnih postupaka, da znaju ljudi, evo, malo pre smo pomenuli kako je ovaj procenio onu zgradu, ona velika zgrada, boga mi 2 ulaza ima, jel tako, ima jedno 6 spratova, ono, Vojvode Stepena, 3 miliona evra, 30-ak tih stanova, što lokala, ne za sad tačan broj kojih ima. Poseban segment kriminala jesu procenitelji vrednosti nepokretnosti. Sad ti za te izvršenja, za takve postupke, ti moraš da imaš licenciranog procenitelja. I oni dobijaju dozvole, polažu ispite, dobijaju dozvole u Ministarstvu finansija i moraju da budu članovi nekog udruženja. Pa tako imaš Društvo procenitelja Srbije, na primer, kao jedno od tih udruženja. I sad ja znam jedan slučaj. Maja Nikolić, ona ima broj licence 176 i Kovačević u Kaši. Oni su VM Partners. On je 175 broj licence. I rade procenu vrednosti nepokretnosti, lokacija na Dedinju. I ljudi su procenili uknjižene delove, neuknjižene nisu imali mogućnost, pošto nisu u svojini izvršnih dužnika, nisu imali mogućnost da pristupe. Ali su onda oni procenili, napišu sve mrtve ladne izveštaje. Evo, mislim, samo da ih ljudi vide kako izgledaju. Ovo je jako zanimljivo. Neka se javljaju ljudi, Srbin.info ili meni, kome god, mislim, pogotovo vama što ste vi to pokrenuli, ko je imao problema sa tim ljudima, sa bankama, sa izvršiteljima, sa sudijama, sa pravosuđem. Ja sam isto otvoren, znači, meni možete na info Srđan.rs i naravno kontakt Dejanov i Dejan svi znate. Ne, pa Srbin.info, onako, zvaničan, to imati preko sajta. Evo, ovo vam je Vukašin Kovačević, evo da se malo bolje vidi. On je iz VM Partnersa licencirani procenitelj, a ovo vam je Maja Nikolić. Pa ako su vam radili procene vrednosti nepokretnosti, to apsolutno budite sigurni da je to, da se vatate za glavu sad. Moguće da su vas oštetili, da znate. Ljudi su procenjeli odokativno, piše odokativnom metodom i ne garantuju. Ček, ti si veštak i ti daješ nalaz i mišljenje i ne garantuješ za nalaz i mišljenje. Pa koji ćeš mi đavo ti onda? Ako ne garantuješ za tačnost te procene, kako si odokativnom metodom sa ulice mogao da veštačiš vrednost neke nepokretnosti? Ti moraš da vidiš, da izmeriš, ne znam, visinu plafona, stepen vlage, kvalitet instalacija, završnih radova, stolarije, parketa i tako dalje. I znaš koja im je procena, recimo, da oni kvadrat na Dedinju procenili su za 160.000 dinara. 1.500, ne 1.300. 160.000 dinara.
1300 evra samo. Ni bre, ne možeš za te pare bre u Mladenovcu da kupiš stan. Znači, Koga- tu dođemo do one, koga je kao 10.000 evra stan u Beogradu na vodi, a onda u izvršenju 100 metara od Beograda na vodi ili 150 dobijaš stanove u Vesenju. Ček, ovde je znači šatro 10.000, a 100-150 metara odatle je šta, kvadrat 1000 evra. U Vesenje dobijate ga, pazi, od toga ide za trećinu cene. Kapiraš mi, Zlatanović? to. Ti dobiješ za par stotina evra kao kvadrat, ne znam, onda u izvršnom postupku. Ali ne može to da kupi bilo ko. Prvo, koji bi pristojan čovjek, pošten, normalan čovjek išao kupovao tuđoj nesreći. Sad ćeš ti ideš da kupuješ nečiji televizor kome je otet ili ne znam dečije neke stvari, krevetac ili nečiji kuću ili stan. Pa ja ne znam, evo, brate, to nije ni u našem genu, to nije u genu, bre, ja mislim, nijednog naroda. Nijednog čoveka, bre, normalno. Da ti ideš tuđu muku i tuđu nesreću da otimaš. Pa to čovek zaobilaži u širokom luku. Ali ajde da se izvuče ko su svi kupci nepokretnosti iz izvršnih postupaka. To ne može da kupi bilo ko. To je namešteno u startu za ono ko ima kombinaciju ili sa poveriocima ili sa izvršiteljem. Unapred se propiše ko je kupac. I samo taj može da je kupi i taj može da je uzme. Imaš par ekipa koje organizovano idu i kupuju nepokretnosti po Beogradu. Samo izvučeš, evo da idemo od izvršitelja do izvršitelja, da vidimo po izvršenjima, na primjer, evo Milan Sibinović, na koliko je bio razgledanja nepokretnosti. Ne kupuju sa njim povezane lice, jer oni svi vam na razgledanjima kažu da gledaju za drugoga. Da. Ček, šta to znači gledaš za drugoga? Koje su to kriminal i zloupotrebe? I kad bi umrežio ko su lica koja se pojavljaju, ti bi vidio jedan isti krug, jedna banda, onda ih je lako, šta je tužilaštvo lako, brate mili, da sve to ukrsti i da povata. Pa da ne govorim što kad prodaju uknjižene delove pa pridodaju neuknjižene. Evo sad ima jedna isto iseljenje, tamo sam upoznao čoveka u Vojvode Stepe, koji je kao jemac došao u problem da ostane bez stana na Dorćolu, ima oko 80-90 kvadrata, 86 ja mislim, ali on, pošto je potkrovljen na zidu, još 200 i nešto kvadrata. I to je vanknjižna svojina i to nema veze sa izvršnom ispravom koju banka ima. I to ne može da pleni. Ali ona hoće da uđe u taj prostor i da odseče mogućnost da on pristupa svojoj nepokretnosti i da mu faktički uzme i tih 200 i nešto kvadrata. I znam za slučaj, evo, kuće jedne koje isto prodaju na Dedinju, da su kupcima u kancelariji izvršitelja Marka Vukićevića, koji je na ovom Beogradu tamo, on izgradi Jugo Agenta, Bulevar Vojvode, ovog Mihajla Pupina 165. Tu imaš gomilu izvršitelja, notara, advokata u toj zgradi. To je iza Lukojela tamo. Preko puta Murije, onog SIV 2, SIV 3, kod Merkatora, kako god. Tu vam je leglo onog zgrada zla. Gomila ih je tamo. Čoveče, nude isto ljudima. Ima ogromne delove. Znaš, ako imaš 108-55 uknjiženih, ti imaš još do 330 kvadrata neuknjiženih delova. I to sve stičete faktičku svoju. Mrtve lade nude kupcima. Ček, ljudi, jeste vi normalni? Jeste vi normalni? To je otvoreni kriminal i otvoreno bezakonje. I to prolazi. Zašto prolazi? Zato što svi oni imaju, opet malo pre smo pričali, plaćanje talova, plaćanje i talovi pokrivanje od strane tužilaštva, od strane sudova. Znaš ti kakav, brate, izvršenja prolaze, Dejan? To pas maslom ne bi polizao. To ti čim vidiš da otvoriš, da ti ja sad donesem ovde predmete, otvorimo, tebi bilo je lajku jasno, a kamoli svakom sudi i tužiocu da si ti to dono uz kovertu. Znaš, ko Dragiša Sljepčević, pa se zna tarifa, pa njega su u Tadićevo vreme teli da hapse, pa ga je prebacio Ustavni sud. Taj se znalo jasno da sudi za banke. I zna se koja mu je tarifa za fizičko lice, koja mu je tarifa za banke. Tako i ovde sad imate sudove i sudska veća koja sude samo za banke. Ljudi ne znaju da 80% predmeta generiše država, javna preduzeća, lokalne samouprave i banke. 80% problema u izvršenju je to 95%. U izvršenju su 95% oni. A ovako u suđenjima, pa 80% postupaka koji postoji u Srbiji minimum otpada na ove činioce. I zato je zagušenje i zato je taj haos. I moj prvi govor u Skupštini, Zlatanović, je upravo se ticao nezakonitih ugovora, gde imaš poslovne banke koje potpišu ugovore sa sudovima koji su nadležni njima da sude. I sudije imaju status VIP korisnika kredita. Znači, to je Pireus. Pazi, nije Pireus jedini. Drugo, oni su svi umreženi, čoveče. Znači, imaš slučaje, imaš firme koje se sude sa bankama. Imaju ogromna potraživanja, nijedna banka neće da im otvori račun. Gotovo, dogovorile se sve banke, neće ti otvori račun i onda te kaže gasi Narodna banka zato što nemaš račun. Ček, ljudi, jeste vi normalni. Ne možeš da otvoriš zato što neće da ti otvori, kaže ja sam poslovna banka, moje diskreciono pravo, neće ti otvori.
I sve se dogovore i ne možeš da otvoriš račun i onda te Narodna banka gasi. Jer nemaš račun u banci. Ljudi, jeste vi normalni. Zašto? Kako? To je čist kriminal i nezakonito. Pazi, Vučić na ovo, ja mu dajem papir i kažem, evo, izvolite, molim vas, evo, sad ste predsjednik vlade, bit ćete izabrani. Šta ćemo to? On kaže, joj, ja ne znam da li je to legalno. Pa naravno da nije legalno, kaže, svakako nije legitimno i moralno. Pa i nemoralno, i nelegitimno, i nelegalno. Čist bre kriminal, ti ćeš da sudiš nekome, taj ti dao karticu da možda potrošiš 2-3 evra i da ti on obriše dug, ili tako. Pa ti dao mogućnost da imaš cash kredit sa 0,9% kamate ili stambeni kredit sa 1% kamate. A jednostrano može da izmeni uslove. Znaš kada ćeš da mu se zameriš. Nema trika da mu se zameriš, čoveče. Nema trika da mu se zameriš. Drže, u džepu drže sudove. I čemu mi da se nadamo? Zato ovde u Srbiji nemaš čoveka koji može da se pohvali da je, osim ako nije kombinacija i dogovor, da je dobio banku na sudu, da je dobio neku firmu, moćnika, tajkuna ili državu. Za ozbiljnu odštetu. Za ozbiljnu. Sve ostalo, samo ako je kombinacija. Taj ko ti dođe i kaže, to je unapred sve dogovorena kombinacija. Nema šanse da dobiješ. Tako je napravljen sistem, čoveče. Tako je ovde uštrojeno. Zato je pravosuđe centar kance, pa kod tebe u emisiji smo i pričali. To je jasno u svakoj državi na svetu gde je najveći problem. Upravo u tom pravosuđu. A pazi, u toj Americi, odakle je sve krenulo, pa tamo na 10 godina otprilike zavisi od savezne države koje, baš sam to gledao kad sam zbog Tine Peters u njenog slučaja gledao zašto je ne puštaju iz pritvora, koja je sačuvala dokaze o izbornoj krađi u Koloradu, pa zato što se na tim istim mašinama do miliona biraju sudije. Znači oni prvo prođu predlog od strane, ne znam, guvernera, pa budu 3 godine na probnom radu, pa onda ide se na glasanje i na svakih 10 godina kao građani na osnovu nekog izveštaja koje njima sačinjava neka komisija kongresa, lokalnog senata, kako je već, ili guvernera, glasaju da li ostaju na funkciji ili da li su ljudi zadovoljni ili nisu. A za tužioce su uvek izbori. Kod nas, Burazeru, pa oni sami sebe biraju. Napravili su one ustavne izmene kad si ti snimao kad sam razbio kutiju na referendumu. Šta drugo da uradim? Izdvojili ste najvažniju granu vlasti potpuno da bude odvojena od ovoga naroda, od bilo kakve naše institucije, od Ustava i zakona Srbije. Oni se za to bore, da su neodgovorni pred Ustavom, zakonom i narodom Srbije. Da oni sami sebe biraju i da nikom ne odgovaraju za svoj rad i da oni budu bogovi. Pazi, oni su sad u ustavnom poretku bogovi u ovoj državi. Još samo što traže, kaže, dajte nam još i našu policiju da imamo. Pa ne, najbolje onda ugasite Srbiju i onda recite ovi ljudi, ovi 600 i nešto 700 tužilaca i 2500 sudija su bogovi koji mogu da nas pljačkaju, da nam rade šta hoće. Mi smo njihovo roblje i oni su vlasnici i naše imovine i naših života. Mislim, ljudi bre, ste normalni. I nepravda ta iz Amerike, ovde sam pokazivao i ko su ljudi iz CIA koji su 97. započeli oblikovanje tako pravosuđa. I mi danas u tom poretku živimo, gde oni nema šanse protiv bilo kog strane firme, moćnika, bilo čega, da donesu bilo kakvu presudu. A onda za kešovinu i za ovde lokalne moćnike sve se radi na lovu. Znaš, o čemu mi pričamo? Vezano za ovo dvoje i procenitelja, pa malo pre što si rekao, izvini, brate, sad pobegla bi mi ta vrlo važna stvar. Evo, ovo dvoje ljudi koji su procenili za 160.000 stan na Dedinju, a šta su još, kako su u kalkulaciju izvršili? Oni su navodno zaključili jedan izveštaj 19. januara. Na naslovnoj strani njihovog izveštaja o proceni da je stan na Dedinju vredi 160.000 dinara po kvadratu, je li tako? Odnosno kuća. Navodno sačinjena, stoji na naslovnoj strani 16. januar, 19. januar stoji u tekstu da su zaključili izveštaj, a onda glavnica njihovog rada na 5 strana i matematička kalkulacija i sve na osnovu podataka koje su dobili iz e-maila od 20. januara. U 14 časova, ja mislim, 39 minuta. Sad mi objasni kako su ti vidoviti ljudi mogli to da rade. I sad, pazi, pošto sam podneo protiv njih bio pritužbu tražio da budu razrešeni Ministarstvo finansija. Oni daju društvo procenitelja, čiji su oni članovi, da oni, njihova, jel tako, disciplinska komisija procenjuje to. I oni su sve te, znači da si odokativno procenjivo, da ne garantuješ, da ti netačka matematička kalkulacija, da si procenio stan na 160.000 dinara na Dedinju. Vidi, super, evo ja bi sad otišao i rekao, ok, da mi nađeš i svako da ode i da kaže sad mi nađete stan na Dedinju za 160.000 dinara po kvadratu ili mi dođete lov. Znači, razliku. Odeš i kažeš, ok, ovaj ceri 5.000 evra kvadrat na Dedinju ili više, ti kažeš, ja ti dajem 160.000 dinara, Vukašin Kovačević i Maja Nikolić i daju resto.
Da si dužan, brate mili, da to obezbediš i omogućiš svakom zainteresovanom. Znači, odgovara njihova disciplinska komisija, što evo sad sam trebao taj mail da ti iščitam, znači sa tim pametnjakovićima, evo i njihove ću slike sljedeći put da donesem, da je sve to u redu, da su oni izveštaji sastavili, ne, greškom to izveštaj je nastao, ne znam da li 13. februara kad su to predali na poštu, ja plačem od smeha. Znači, od kad je predaja na poštu nečega, dokaz nastanka nekoga, ali mislim, to je super, zato što u pravnom saobraćaju mi imamo slučaj da se banka poziva na jedan datum, javni izvršitelj na drugi datum, evo sad oni na treći datum, a sve to je jedan dokument, zvaničan službeni dokument javnog izvršitelja, tako, zaključak o utvrđivanju vrednosti na osnovu tog izveštaja, samo imamo 3 datuma. Čist falsifikat i čist kriminal, čoveče. Na tome se inače sprovodi izvršni postupak, na upravo zaključku o utvrđivanju vrednosti koji se donosi na osnovu izveštaja procenitelja. I to društvo, znači procenitelja Srbije, automatski, nema šta da se razmišlja, sutra ministarstvo mora da hitno oduzme ovlašćenja tom društvu, kad dođe naravno neki ko nije kriminalac, nego ko hoće da se obračuna sa kriminalom i da se automatski zamrznu licence. Ovi će biti uhapšeni, naravno, Vukašin Kovačević i Maja Nikolić, kao i ti iz disciplinske komisije, ali svim članovima društva procenitelja Srbije, njih sigurno ima par desetina, ako ne i stotinjak, automatski su zamrznute licence, ne mogu da radi dok se ne izvrši provera njihovog rada. Građani da automatski pomognu, jer najbolje se ti pomogne čovjek koji je bio u problemu. On ima sve već gotovo crno na belo, da se samo javno to objavi, donesu dokumentaciju, da se raščisti sa tim kriminalom. Jer, znaš gde se oni kriju? Oni se kriju, to su sve naš ugledni, obrazovani, moćni, naš neki, malo pre si pominjao OTP banku, evo sad ćemo da kad si već pomenuo OTP banku da vidimo i njihove bitne funkcionere. Ovo ti je Predrag Mihajlović, predsjednik izvršnog odbora OTP banke, vidiš. A ovo je Zdenka Radičević, gospođa koja je bila direktorka za sporna potraživanja prvo u Societe Generalu, francuskom, a onda u sada je u OTP-u, inače je predsjednica Udruženja za bankarsko pravo. Znači, ako je ona predsjednica Udruženja za bankarsko pravo, da ja vidim šta radi OTP, da je to čist kriminal, pa zamisli kakvi su onda ostali članovi Udruženja za bankarsko pravo. Njih treba ogoliti, pokazati imenom i prezimenom i fotografijom, ko su i šta rade. Ko su i šta rade? Prijavim ti ja OTP banku između ostalog i Narodnoj banci Srbije. Sad Narodna banka Srbije odgovara meni, znate, dobro, vi niste korisnik kredita, nemate ugovorni odnos sa bankom, pa ne možemo mi to da radimo. Kaže, ne, vi mene niste ljudi razumeli. Ja sam vama objasnio da je OTP banka izvršila, sad nabrajam, 5-6 krivičnih dela za članovima zakona koje je učinila i da ste vi kao državni organ po zakonu dužni da obavestite tužilaštvo kad saznate za učinjeno krivično delo i da postupate. A drugo vam nalažem da osnovu zakona o bankama i da imate obavezu, s obzirom da OTP banka je rizično poslovanje, ljudi, znaš ti šta ona ima plasirani kredita koji su ništavi, po sili zakona. To ruši banku, gotovo, OTP banka ide u bankrot kad se otvori to pitanje. Znači, ona je kupila Vojvođansku banku, kupila je Societe Generale, koji su imali ogroman broj kredita koji su dali stranim državljanima. Sad, kad daješ kredit stranom, odnosno sticanje prava svojine na nepokretnostima za strane državljanje, znači propisano, pod određenim uslovima reciprociteta. Sad, naročito imaš kodeks OECD-a, organizacije, je li tako, o liberalizaciji kretanja kapitala koji propisuje da za članice Evropske unije i OECD-a je jedan režim slobodne liberalnog protoka kapitala, ali za one države koje nisu članice Evropske unije i OECD-a, za njih važi restriktivan tretman i isključivost je reciprocitet. Znači, međunarodna pravila i domaća naša pravila propisuju takve uslove. Što znači da ako ti dolaziš iz države koja nije članica Evropske unije, jel tako, imaš neophodan je reciprocitet u sticanju prava svojine. Takvih je ogroman broj ljudi koji su sticali nepokretnosti u Srbiji. I ogroman broj kredita su davale ranije Societe Generale, francuska banka koja je u sedištu u Parizu, sedište OECD-a organizacije, tu i nastao. Isto i Vojvođanska. Sad je to OTP sve kupio. I on, kad bi mu se otvorilo to pitanje, jer ništavost se meri prema momentu kad je nastala i kad je zaključen ugovor. I ako je naknadno, recimo za neku državu, nastala mogućnost sticanja prava svojine, to ne utiče na ništavost iz tog ranijeg perioda. Znači, to je dejstvo ex tunc. To je za banku smrt. Zato što u tom trenutku ne postoji nikako kod vraćanja 300 čuda. Znači, koje su to pare koje ne moraju da vraćaju? Sačuvaj Bože.
I Narodnoj banci ja obaveštavam, ljudi idite proverite kreditne partije, bre, ove OTP banke, u problemu ste strašno. Naravno, poslije mi je trebalo mesec dana da mi odgovore. Kaže, vi ste već podneli krivičnu prijavu, ne moramo mi. Zamisli ti te budale, ne smije niko se potpiše, čoveče. Šalje ti Narodna banka, sektor, ne smije niko da potpiše mail. Druže, gde mi živimo i o čemu mi pričamo? Ne sme niko od njih da se potpiše. Sramota, bar se ovde kod izvršitelja kad sam radio neke pritužbe za kriminal njihov, pa su našli neku budalu zamenika disciplinskog tužioca, sad mogu se setim kako se zove, da je se taj potpisao. Super, rekao, nacrta si se i ti sutra za krivicu ko vrata 1/1. Neće ni jedan uteći, to budite sigurni. Znači, ako budem ja ministar pravde, a vrlo sam uveren da ću biti kad tad u ovoj državi i to nadam se i očekujem skorije mnogo nego što bilo ko zamišlja, neće ni jedan preteći. Znači, to stavljam na papir, već sam stavio, potpisao i overio, to niko ne sme da zaboravi da već sam takvu izjavu overio i svojim životom garantujem, znači neće preteći i odgovaraće i suočit će se sa pravdom. Ali ovaj skandal da ne sme niko iz državnih organa, bre, da ti se potpiše. Ja imam to iskustvo isto sa bankom, kad sam slao za članke da mi postavljaju pitanje, da mi odgovore na neka moja... A banka ne sme da ti se potpiše. A tražili su uklanjanje članka, iako sam tražio da i oni daju odgovor pre objavljivanja tog članka, ali posle kad su tražili da se ukloni članak, ne sme da se potpiše. A pazi, to mu dođe ko ne daj se neko iz komisije, znaš, iz audicije još to pre 20-30 godina kad je bilo, mislim, to je ludilo, bre, brate mili, pa ko si imenom i prezimenom stavi, brate, nisi robot, misliš, šta je to, ChatGPT? Ne znam, ja zato nisam teo da odgovoram, ja ne znam s kim razgovaram. Može i neko hakovanje. Vidi, ali mi imamo jedan problem, evo, Narodnu banku, mi nemamo Narodnu banku, ona se ponaša kao banka poslovnih banaka, da je ona u stvari njihov servis i njihov istureni igrač, umjesto da je Narodna banka građana Republike Srbije. I da reguliše finansijske... I državljane Republike Srbije da štiti, bre, monetarnu politiku i monetarni sistem Srbije, oni to ne rade. Sećam se, ima zabeleženo, mislim, i kod mene na YouTube kanalu i bilo je na skupštinskom, kad je guvernerka Jorgovanka Tabaković dolazila u Narodnu skupštinu. I sad, jedan moj duel sa njom. Znači, ja je postavim pitanje, ona je naučila da se krsti. Ako se sećaš, ima snimak kad je birana ili ne znam ko je polagao zakletvu Vučić, ona ne ume da se prekrsti žena. I ja fino je kažem, dobro, molim vas, recite mi ko vam je u hotelu, jel te, maestral doneo kovertu sa parama, pa su vam skasti opljačkali, uzeli vam taj novac koji ste dobili i sve ostalo, ona ovako se trgla, pogledala me, pa ovako čkilji, pa šta ste izjavili policiji, bili, sve ja to govorim. I ona nauči da se prekrsti i kreće da priča, da je neko upao da ukrade torbicu s lekovima na 6 ispred hotela. Mislim, još kakve nebuloze, žena pola sata ludila i uglavnom odgovara mi oko kažnjavanja banaka i ja onda ja vadim dokumentaciju. Evo mi ovdje, kaže, pošto ste pomenuli tu i tu godinu te i te banke, ja je kažem, evo izvolite, kaznili ste konkretno tu i tu banku toliko i toliko, tu i tu banku toliko i toliko. To mi je ovaj papir ipak. I sve ja čitam, ona gleda i kaže, odakle vama, kaže, interni podaci, to je kao tajna službena Narodne banke, ja ću da tražim od tužilaštva da proveri i vas i mene. Pa rekao, super. Znači, gotovo. Znaš što misliš da je ikad? Nije smela da se okrene da me pogleda više. Sutradan došla opet u skupštinu, znaš kako smo mi sedeli levo od nje, ono ovako se i ne sme da se okrene uopšte na ovu stranu. Mislim, morat ću to porovo izvučiti. Tačno sam rekao, koliko para je koja banka dala za njen izbor, koliko je dato tada prvi put Tomi Nikoliću, drugi put Aleksandru Vučiću, koliko mesečno prima apanažu, da se tako ponaša. Znači, ona je žena dovedena, plaćena novcem Tomi Nikoliću, kasnije Vučiću, da ona postane guverner, da štiti interese banaka i svako je daje banka mesečnu apanažu. To je dugo njeno postavljenje i svih ostalih. Prvo treba da se vidi i njihove diplome kako su stečene. Dobro, pusti sad i diplome. Ne, ali jako je bitno zato što... Jednu stvar moraš znaš, i to je, obmanjuju građane. Znači, falsifikat, kako ćeš ti da utvrdiš i dokažeš? Prvo, da bi neko oglasio diplomu da je neispravna, je li tako, i falsifikovana i netačna, to mora ustanova koja je izdala tu diplomu. Sad imaš ti njih gomilu koji su završili razne privatne fakultete i ti fakulteti više ne postoje, što znači da nema ko da oglasi te diplome, je li tako, da nisu validne, nisu ispravne. Drugo, imaš drugi problem za falsifikat, svima to zastaralo. Zastaralo krivično delo, šta ćemo sad? Tu dođemo do rešenja. Ima vrlo jednostavno rešenje. Potpišeš izjavu.
ne garantuješ da ti je diploma pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću, da ti je diploma ispravna. Tako je, da nije falsifikovana. Tu si prešao zastaru. To što ti je zastario falsifikat, sad ti kreće novi rok od momenta kad si potpisao izjavu. Masa njih će da kaže, važi, neću više, idem. Ko Bojana Maljević. Masa će njih, dajem otkaz, neću više, što je trajalo je. Ova, inače, malo pre sam ga pomenuo, nisam kad sam već pokazivao sve slike, da pokažemo i njega. Javni izvršitelj Marko Vukićević, rodom iz Leposavića, jedan od glavnih javnih izvršitelja u Beogradu, odnosno u Srbiji, jedan od prvih koji je postao i koji je kasnije mnoge druge svoje drugare sa studija uvezao u sistem i oni čine jedno onako premrežili celu Srbiju, jednu organizovanu ekipu. Njega nećeš čuti kod krova nad glavom jer on radi ozbiljna izvršenja i već je igrači i interese. Bio je jedino u javnosti skoro kad je Hotel Slavija. I posle jednog teksta u Danasu 3 puta je podigao vrednost kvadrata za Hotel Slaviju i opet ga je prodao drastično ispod cene. Kao što znaš, čak je plaćao svojevremeno u Kuriru pozitivne tekstove o sebi. Znaš, onako trudi se. Taj izvršitelj je jedan od glavnih u sistemu izvršenja u Srbiji, ali od njemu ćemo se tek baviti u nakladnom periodu i u ozbiljnim nezakonitim radnjama koje radi on, ali i sa njim povezana lice. Za kraj, gospodine Nogo, ako neko od prozvatih ličnosti poželi da je s vama debatnu emisiju? Jedva čekam. Znači, evo, ja javno, ako mogu bi da pozovem slobodno Marka Vukićevića, evo sve koje se pokazali ko Maju Nikolić, Vukašina Kovačevića, Predraga Mihajlovića, Zdenku Radičević, svi zajedno od jutra da sednemo ovde u studiju i da razgovaramo. Nek oni ponesu za njih ovakav štos papira, oni šta god hoće od dokumentacije. Možemo da gledamo i snimke i da slušamo snimke. A da ne govorim, pa dobro si me podsjetio kad smo snimci. To je odavno nije puštano. Ajde da vidimo kad pričamo o poslovanju banaka. Pa da slušamo razgovore bankara i lica koje su osuđeni za pranje novca od narkotika. Pa sam ja puštao čoveče u javnosti masu puta. Sad bi to trebalo podsjetiti javnost. Razgovori iz operacije Balkanski ratnik. Imaš ljude koji su rukovodioci raznih banaka, koji razgovaraju sa Zoranom Ćopićem Ćopom, koji je pravosnažno osuđen i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, da je bio glavni peraš para za narkokartel u tom trenutku Darka Šarića, on je ranije prao pare i za druge narkokartele, znači ozbiljan je u pranju novca. Priča sa svim bankarima, druže, ti vidiš po uplatama, isplatama da su svi fullu u toj šemi. Znači, nema koje god hoćeš banku, pa da slušamo. Ima jedno 5-6 sam puštao sigurno različitih banaka, razgovore sa Ćopom. I sad ja postavljam pitanje, da li si ti čuo da si jednoj banci ili jednom bankaru sudilo? Ti možda goniš i banku kao pravno lice, možda goniš i fizičko lice, odnosno odgovorna lica unutar banke. Da je suđeno za pranje narkonovca Darka Šarića. Jeste bila ona samo afera oko Metals banke, od Pajtić što je sebi napravio, pa je preko toga pravo lovu izvuko i na kraju i onaj Ananije Pavićević iz te banke i onaj Petrović Pajtićev su oslobođeni svi, ako se ne varam. Ali nigde nema, pa nije Darko Šarić ili bilo koji kriminalac uzeo pare, ubacio u veš mašinu i opro pare. Ne peru su ljudi tako pare. Pa s kim ćeš da pereš pare? A kako ćeš da pereš pare bez banaka? Mi smo uputili javni poziv, a svi koji su osjećaju se prozvanim ili smatraju da imaju svoje viđenje ovoga što je rekao Srđan Nogo, slobodno možete da na mail dejanmankisrbin.info da nas kontaktirate, dobit ćete isto šansu kao Srđan Nogo, zato što me to i zakon obavezuje, tako da ćete imati mogućnost na demant. Ako je bilo koje lice, pazi, ja to ne bežim, mene su tužili, bili Nenad Kovač, Sava Terzić i Vojislav Šešelj. 3 tužbe sam dobio a promenio sam jedno 3000 imena najmoćnijih ljudi u ovoj državi. 3 tužbe, Nenad Kovač koji drži sudove, pobegao iz suđenja. Sava Terzić je platio i izgurao presudu protiv mene, nezakonitu. Znači, kasnije grad Beograd, pazi, kad je raskidao ugovor sa njim, grad Beograd, sve ono što sam ja tvrdio i grad Beograd je to tvrdio zvanično. Da pričamo o tome. I Vojislava Šešelja još uvek traje taj sudski postupak u togu. On me tužio zato što sam rekao da prima novac od Aleksandra Vučića. Ljudi, šta je Vojislav Šešelj opozicija? Hvala još jedan put. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Srđan Nogo. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju. Ove godine na celom Kosovu i Metohiji, tamo gde je srpski narod, tamo gde su ljudi dobre volje u Prizrenu i naravno gde su studenti. Bog vas sve blagoslovi i od zlog spasi. Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje.
Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neki od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.